to je metoda koja već dugi niz godina, možemo reći čitav vek, jer je od 1911. u neku ruku standardizovana, mada se i pre toga pokušavalo, bilo je mnogo pionira u toj oblasti. Od 1911. pa nadalje su se mnoge stvari promenile, mada je imunoterapija ostala kao jedina kauzalna metoda alergijskih bolesti i to je nešto što imunni sistem može da okrene i da ga uvede u mnogo drugačije, ne možemo reći bolje, u drugačije funkcionisanje, jer se on na neki način pre toga promenio uticajem alergena. Imunoterapijom se bave sve kuće koje se bave uglavnom respiratornom patologijom i što se tiče pedijatrije, svi veći centri. Mi smo krenuli sa imunoterapijom ove godine, a za to nam je bilo neophodno da imamo laboratorijsku podršku, to jest da radimo specifične imunoglobuline E, što smo mi krenuli pre izvesnog vremena, jer je nabavka aparata načinjena, tako da to sada radimo. Imunoterapija može biti sublingvalna, može biti subkutana i u zavisnosti od toga na koliko alergena je neko alergičan, odlučujemo o podobnosti i šta uvodimo od imunoterapije, a odlučujemo vrlo često o načinu i u odnosu na uzrast pacijenta. Naravno, kod odraslih je mogući su svi modaliteti terapije, dok kod dece uglavnom preferiramo sublingvalnu imunoterapiju.